U ponedeljak od 16 časova. Govorimo na temu nega pasa. Svako ima neko pitanje. Kada kupati psa? Koji šampon koristiti? Kako se otarasiti parazita, buva i krpelja? Gost u studiju bit će Goran Alanović ispred All Production Studija. Razgovaramo o predstojećem muzičkom festivalu koji će biti održan u Ćupriji. Kanal M, popodne, u ponedeljak.